Poštovano gledateljstvo, iznimna mi je čast što je sa nama jedna stara žena od 71 godinu. Srce, dao bi ti maksimalno 72. Tako je, baš hvala, ja imam lijepu unučat odraslu. Gospođa, vaše cijenjeno ime je? Ljiljana. Ljiljana. Evo, krenut ćemo sa osobom broj A. A šta je to? To ni ne poznam. Dobro ste rekli, šta je to? Vratit ćemo odmah nazad. Zajedno nazad, to je zlo. To je zlo. Ovo? To je za nešto dobro, za nešto zlo. Hoćete mu dati jedan bačin, jedan kisić? Neću, ne, ne. Aš bi me... Dajte mu, gospođo. Muž bi me... Dajte mu, gospođo, jednu pusicu. Slavko bi. Će biti tužen ako mu ne date pusicu. Da, ali Slavko neka se s oproštenjem. Da, jer bi me muž ubio, nek se makne od mene. Bok! I sada dolazi spasitelj Hrvatske. A koji je pak to? Tomo Karamarka. Recite lopov broj 1 od HDZ-a. Pa gospođo, vama niko ne valja, je tako? Osim mene, ajmo mi. Tako je. Poštovano gledateljstvo, bilo bi ovo sve za današnju emisiju, a ja i gospođa idemo lagano. Dobra četa, bok!